Кому відео сам так не познати, я так кацелює жалобу. Шта ти є? Шта ти є? Шта є, даре? Ништо добили. Прошло є. Рекла ми дам, я все боле знам о томе о тебе. Come on, boy. Ти си луд. Кали се лежа, айде. Да те не позива, велики брат. Е тако, ево те ово. Да те не зове. Кажем, боле знам него ти еботе, па пратим то. А ово, као бих се некад ми дође овако да га фатим. И ово, знаеш оно како, како се фатим? Ово, ако, и фатим главу. Жао ми је